Bambi. Bila jednom jedna košuta koja je imala malo lane. Nazvala ga je Bambi. On se sprijateljio sa svim šumskim životinjama i svi su ga mnogo voleli. Jednog dana, dok je na potoku pio vode, Bambi je sreo mladu košutu. Njeno ime je bilo Falina. Od tog dana postali su prijatelji i često su se zajedno igrali. Stigla je zima i vreme lova. Po celoj šumi su se čule lovačke puške. Nažalost, Bambijevu majku lovci ubiše. Uplašen i uplakan, Bambi je bežao šumom. Jedan veliki jelen brinuo se o Bambiju. Učio ga kako da preživi sam i pokazivao mu na sve moguće opasnosti koje donosi život u šumi. Za Bambija započe nov život. Stiglo je proleće. Šuma je ozelenela i bila predivna, a Bambi je opet sreo Falinu. Sada su i jedno i drugo bili odrasli i odlučili su da ostanu zauvek zajedno. Provodili su prelepe trenutke sve do leta, ali jednog jutra desi se nešto strašno. Šumu zahvati veliki požar. Bambi je trčao šumom, upozoravajući sve životinje i hrabro skakao kroz vatru, spašavajući živote svojih prijatelja. Opasnost je izbegnuta zahvaljujući Bambijevoj hrabrosti. Stari jelen koji mu je nekada pomagao, zamoli ga da se brine o svim stanovnicima šume, jer je već bio star i na kraju svog života. Bambi i Falina živeli su zajedno još mnogo godina i bili srećni što imaju dva lepa mala laneta.